Ja tebe te tražu bez dobro što te ne ide. Batko, malko ti si izmešaj nešto. Znači, ne treba ti mene da me tražiš, treba ja tebe da te tražu. Ne, greške si, ja ne mešam samo vinu i vodu. Šprizer kad piju. Tebe te tražu da prijavu snemaga čovek, mislim, ne baš čovek, žena mi gu nema, žena. Dobro, koliko vreme ti fali? A vidi se ga, ona, na meni ne mi fali mnogo, ama ne mogu doma. Dobro da je, koliko vreme gu nema, jel? Jedan mesec gu nema. Pa dobro, ti što rabota do sad? Pa slavi u kafanu, pa ti me društvo jednu drugu, evo mesec dana kako slavu. Dobro, i? Pa ništa ko sakaš da ispijemo po jednu i posle kjemo zajedno kje prijemo, a ovdje? Ne, teraj si, idi si tamo sa društvo, aj. E.